Na Vojvođanskim poljima počela je žetva hlebnog žita i, kako se očekuje, završit će se u narednih 7 dana. Prinosi, ali i kvalitet šaroliki. Na oranicama Čene agrara u srcu Černozema, ali i gde je primenjena puna agrotehnika, gde je pšenica dobila i koju kap veštačke kiše, vaga beleži preko 9 tona po hektaru. Prinosi su iznenadili iznad proseka su za ovu godinu i za proizvođače, ali dali smo puno agrotehniku, doista mi se nalazimo trenutno na zemljištu koje je prve klase, urađeno je sve na vreme i kako treba i ova pšenica koja se nalazi za nas, koja se trenutno kosi, je zalivena. Tako da ne možemo da poredimo suvo ratarstvo i ratarstvo koje se zaliva. Opšti utisak je da ove godine vremenski uslovi nisu bili blagonakloni u svim regionima, naročito u centralnoj Srbiji, te su i dalje procene većine stručnjaka da će po visini prinos pšenice ostvariti desetogodišnji prosek od oko 4,5 tone po hektaru. Po kvalitetu za sada samo znamo da tamo gde je dobar prinos, da je solidan i kvalitet, znači solidna nalivenost zrna, dobar hektolitar i sadržaj proteina verovatno će biti možda malo oštećen. Taj sadržaj tih glutena, pa će onda možda biti kvalitet proteina bio nešto slabiji. Međutim, u principu je zrno je sitnije i verovatno će onda i mlinari biti manje zadovoljni jer će možda imati manji prinos brašna prilikom meljave. Prodati rod odmah nakon žetve ili sačekati bolju cenu, teško pitanje za svakog ratara. Ali činjenica da je u Francuskoj i ostalim evropskim zemljama izrazita suša i da se očekuje podbačaj pšenice, hlebno žito bi moglo imati dobru cenu. A čim kombajn izađe iz polja, padavine će zlata vredeti jer kukuruz već metliči i očekuje se oplodnja koja zavisi od svake kapi kiše.